Izvolite. Poštovana predsednice, poštovani narodni poslanici, uvaženi građani Republike Srbije, zahvaljujući predsednici Vlade, malopre sam razgovarao sa šefom kabineta Vlade. Želim da se ova Skupština izjasni na ovoj sednici da li su narodni poslanici stariji od 65 godina diskriminisani ili nisu. Poslaniče, samo mi navedite član Poslovnika da mogu da vas pratim. Onda ja nemam potrebe da sedim više na ovoj sednici. Poslaniče, malo je degutantno. Ja molim predsednicu Skupštine da ovaj moj predlog stavi na... Poslaniče, malo je degutantno, tu ste već 2 dana. Tu ste već 2 dana i znate da nemate nikakvih problema. Ako ste pročitali barem neku uredbu u kojoj govorimo, pronašli ste i tamo da ljudi radno angažovani sa 65 plus mogu da rade. A ovo je posao, naravno. Kako ga ko shvata, mi ga shvatamo kao posao. Prema tome, poslaniče, budite spokojni, sedite, radite i dalje i Ministarstvo unutrašnjih poslova brine o vama i ništa vam se neće desiti. Nema potrebe, svi smo se izjasnili o tome. Reč ima Aleksandar Marković. Lično brinem o vama, ne brinite ništa.